se čuješ? Sa Saletom. Kojim Saletom? Gusevim. Onim pederom što je gore, a? Da. Pederčina, ne peder. Ne, što je tamo. Čujem se sa njim, on kaže, pričamo i onda u jednom momentu kaže, e, dobro, ajde, žurim, kaže, imam nešto da radim. Tako, 15:09. Imam nešto da radim. E, a on ne zna da njegova firma ne radi sutra. Zamisli, drage, da ja mu saopštavam tužnu vez da mu tasti tašta ne dolaze sutra. Ne dolaze tamo gore. A si mu rekao da mi svi dolazimo? Koji mi? Koji mi? Zašto on radi u 15:09? Ne, samo ekipa koja pobjedi bilijar ide kod Saleta. Ide tamo. E, to je nagrada. Evo, dogovorili smo ko pobjedi ide kod Saleta sutra. Ajde, ja sam već krenuo.